Ja sam danas u očima ljudi video iskren strah za sve nas i reći ću vam nešto. Kad sam bio na sahrani svoje ćerke, prilazilo mi je puno ljudi, mnogo njih uopšte nisam znao ko su. I vidim da tim ljudima koji mi prilaze nije lako da izjave saučešće, a ni meni da ga primim. Dok u jednom trenutku nisam počeo da gledam u oči te ljude. I da svakog gledajući u oči se zahvalim i blago naklonim. I onda su i ti ljudi počeli da se osjećaju nekako prihvaćenim, kao da se znamo od ranije. Moja Sofija je dobila ime tako što smo Milanka i ja hteli da se malo našalimo, pošto sam ja magistar filozofije, filosofija, a on njeno devojačko prezime je Mudraša. Pa smo joj onda dali ime Sofije. I ovo što ću vam sad reći je nešto što je ona mene naučila. Bilo je situacija u kojima je mama ljuta što je soba stvarno u haosu. I ako bi ja pokušao da onda nju zaštitim tako što ću sa mamom da raspravim stvar, ja bi u stvari samo doveo do još goreg problema i ostavio, krenuo se, otišao i bavio se nekim svojim stvarima. Što Igor kaže, možemo da zatvorimo prozor ili da nešto udarimo rukom u sto i mislimo da smo rešili. Sofija je uvijek bila jedino zadovoljna kada bih je ja saslušao, gledao u oči kao odraslu osobu i kada bi videla da smo njena mama i ja puni ljubavi, da prevaziđemo te razlike i ta neslaganja. I u ovom slučaju mogu da kažem, to je nomen est omen. Njeno ime je stvarno njena sudbina i mudrost tog deteta me naučila da i danas gledam svakoga od vas u oči i da budem zahvalan što mi pružate empatiju. Uopšte ne mislim da nema empatije među ljudima, ima je puno. Pogledajte Igora, pogledajte gospođu Snežu. Pogledaj se, Olja, idu ti suze. Ljudi, hvala vam svima. Shvatite da je ponekad jedini razlog čoveku da se bori to što ima ljude oko sebe. I da ovde treba da naučimo veliku lekciju o tome da se radi o nama. O nama, ljudima. O našim sudbinama. Moja sudbina je teška, ali ja ću je nositi. I to baš onako kako me Sofija, kao što ime kaže, mudro naučila tome.